Mikica Miloradović iz sela Mala Vrbica, koja se nalazi nedaleko od Kragujevca, spada u red iskusnih stočara sa jednom od najvećih farmi goveda u ovom kraju. Dnevno se iz ovog domaćinstva izveze oko 1000 litara mleka, a pored muznih krava na imanju su i bikovi u tovu. Domaćinstvo Miloradovića je veliko i složno, svi ukućani pomažu u poslu, a rezultati njihovog vrednog rada su uočljivi po mleku ekstra kvaliteta koje dobijaju u proizvodnji. Mi se bavimo proizvodnjom mleka i mesa. Znači, držimo i tov bikova i junicidu, proširenje zapata, mleko, zašli smo negdje neko 1000 litara mesa dnevno, dajemo kuću kompani, bikove tovimo, prodajemo, znači telade uopšte ne prodajemo. Subvencije, iako stižu sa velikim zakašnjenjem, u proizvodnji mnogo znače, ističe naš sagovornik. I dodaje da u ovom trenutku liter mleka košta 90 dinara, što je dobra cena, ako se uzme u obzir da je u proteklom periodu otkupna cena bila ispod svakog minimuma rentabilnosti. Znači mnogo. One stižu nekad sa zakašnjenom, nekad na vreme, ali uglavnom to opet dođe. Kad god dođe, dobro je došlo. Što je, to je, znači. Značilo bi da su i veće, ali šta ćemo kad nisu, kako je, tako nije. Koliko vas sad izađe jedan litar mleka sa premijom i subvencijama? Pa mene trenutno sad izađe 90 dinara. Bez subvencija, da, sa premijom i od mlekare. Da li je to zadovoljavajuća cena spram onog što vi uložite, rada i hrane? Pa ova cena je zašla tek skoro. Znači, zadnju neku isplatu i predzadnju, to je nešto tek ono minimalno da na nešto malo liči da bi moglo da se živi tu, jer to je dosadno, katastrofalno bilo, mnogo loše, da nije moglo da se opstane i da se sastavi kraj sa krajom. Znači, tek smo na nekom onom minimumu da bi to na nešto ličilo, trenutno. Nije lako obezbediti hranu za 140 grla. Neophodno je na vreme spremiti silažu i senažu za zimski period. Dokupljivanje hrane poskupljuje proizvodnju, pa je potrebno blagovremeno misliti o zimi koja dolazi. Postizanje mleka ekstra kvaliteta je od izuzetnog značaja, jer se prema tome i formira cena od strane mlekara. Uspevamo, ali ne baš lako, jer treba obezbediti za 140 grla. Kad se obezbedi hrane, nije posle problem hraniti i gledati, nego najveći problem je obezbediti hranu. Ako padne da se kupuje sve tokom zime, to je već mnogo teško. Za vreme mora da se misli. Da li uspete da postignete ekstra kvalitet mleka prilikom proizvodnje? Pa moramo. To ako ne postignemo, onda nismo tek uradili ništa. Ako nemamo odgovarajući kvalitet, onda ne bismo uradili ništa. Cena bi katastrofalno bila niža na osnovu kvaliteta i tu već ne bi mogli nigde da se vidimo u ovoj proizvodnji. Slika stočarstva u Srbiji, poznato je, nije na zavidnom nivou. Svakog dana se gase farme, a sela ostaju bez stočnog fonda. Ipak čini se da je našeg domaćina zaobišla ovakva situacija. Zahvatila je nas, nego što se borimo i gledamo da to izdržimo, da opstanemo, da tu teškoću prevaziđemo, jer na ovo se posle teško vratiti. Nije to lako sada prodati, transformirati, pa sutra bolja cena vratiti. Nije lako, ali mora da se izbori. Mikica Miloradović ima naslednike koji će ostati na selu i nastaviti da vode jedno veliko domaćinstvo uz konstantno unapređivanje poljoprivredne proizvodnje. Sinovi i snaje vredno rade uz dobru podelu posla i njihovi planovi se kreću u pravcu sigurnog ostanka na selu, što je danas prava retkost i za svaku pohvalu, jer je poznato da mladi odlaze sa porodičnih imanja. Drago mi je mnogo da će Bog da bude i više, nije ne baš premnogo, dva sina mlada koji su mi ostali ovdje sa mnom rade, snaha isto, supruga moja, dve male unučice imam, svi tu radimo kao jedan tim, ako ne bismo to radili, ne bismo bili ovdje, ne bismo mogli to, jedna lasta nije napravila proleće. Za dalje vidjet ćemo za neko širenje, ne smijem ništa da kažem, jer to je veoma teško, dalek je put, naporan stočarstvo, nije lako. Zadruge u srcu Šumadije nema, kaže naš sagovornik i dodaje da je nekada sve bilo mnogo lakše u vreme kada je svako selo imalo svoju zadrugu.
Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.